Svim ljudi, Multigames HD. Ovdje danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. I tako da biste čuli, nisam snimala oko 5 dana. Možda čak i više i manje, ne znam. Ali evo, sad sam opet tu. Idemo, znači imamo nešto malo hrane. Znači, verovatno ćemo početi da gradimo kuću. Evo, odog da pogledam imali svojeg životinja. Eno je krava. Eno ga je krava. I da vidimo je. Evo imamo strela. Znači, ovdje dobijemo htjela sam da kažem kravu, ali sam na kravcu, ali dobro. I da, izvinjavam se što nisam završila lepo onaj klip, zato što me zvala majka, ili šta je već bilo, ja sam zaustavila, i nisam umjesto da pritisnem da nastavim. Ja sam pritisnula da je završen snimak, ali ćete imati uopšte video. I eto, znači izvinjavam se. Pardon. Ovo je džungla, ali vidimo i ovo neko drvo, ali njega nećemo uzimati za kuću. Uzimat ćemo ono obično drvo. Gdje si? Dođi, kokoda. Imamo dva od kokoške, dva od krave i dva od svinja. Pa to je dobro. Imamo barem da se nahranimo. Da jedemo. Znači, uzet ću ovo ovdje drvo. To. Mogla bi imali sada da ga uzmem. Znači idemo tamo u onu tamo šumu da uzmemo drveta malo. Da, uzet ću malo ovog, kako se zove, šunka da nađem, kako se zove, a dobro, nije ni važno, a što će mi trebati kada budem pravila strele. Vjerovatno znate na šta sam mislila, ali dobro. I da, opet mi je ušao voda. Evo, ovo ovdje, flint, ne znam, valjda je to kremen, mislim valjda. Ali dobro. I da, ovdje mi je voda. Znači, nećemo da skupljamo više tog kremena, nego ćemo ići malo da cepamo drva. Da pogledam, valjda mi negdje tamo kuća. Ili ovdje, sad ću pogledam. Nadam se da se nisam izgubila. Mislim da nisam, da evo nam vidim, a nije, učinilo mi se da su ovo one baklje. A, eno ih.
Znači nismo se izgubili. Dala sam da je negde kod šume. Ajde ovo. Onda je rekao da ubijem onu svinju, ali negde otišao, dobro. Znači, skupit ćemo za sada jedan stek, pa ako ne bude to bilo dovoljno, ja ću stopirati pa ću... ja ću sad stopirati pa ću da cepam drva, to sam mislila, ali sada ne možemo, zato sada je kiša, mislim da će sad i noć, a to je dobro zato što možemo da prespavamo. Vidim da možemo. Tako je bre, možemo. Daj da uzmemo malo da jedemo. I da ispečemo ovo. Imamo još jedno. Imamo jedan ugalj. Evo pa sačekamo da se sve ispeče. Pa neka neću stopirati. I onako nećemo uopšte biti ova druga epizoda, barem se ja nadam. Znači, verovatno ćemo u ovoj epizodi počinjati kuću. Radimo, mislim, skupit ćemo prvo drva, pa ćemo početi pola kuće, pa ćemo onda verovatno u sljedećoj epizodi da završimo kuću. Evo još jedno partije i gotovi smo. Gotovi smo. Sad ću pogledati. Pada kiša, ne pada. Nisam čula, bilo dobro. Znači, evo je šuma. Znači, izaći ću deo gde ću da sečem drva i vidim. I evo nas, znači kao što vidite imamo stek jedan i to ćemo sve pretvoriti u drva. Znači, znači imamo 4,5 steka. Znači počet ćemo kućicu i kao što vidite pukla mi je sakra, ali razmišljala sam da na krajeve da li da stavim ono drvo iz savane, ne znam tačno kako se zove, ili bijelo drvo ili ovo drvo sa kojim ćemo sada da gradimo kuću, mislim ove daske. Ne znam, ali sad ću da napravim sad ću idem da nacepam da nacepam ono drvo iz savane, pa ću da vidim kako je. I sad ćemo ostaviti onda 2 česta, a što imam previše stvari. Znači, neće mi trebati trska, kabuslo će mi trebati. Ostavit ću ovo ću ostaviti, ovo ću ostaviti, ovo ću ostaviti i ovo. Mislim, to bi bilo sve što ćemo ostaviti. Idemo sada da uzmemo malo ono drva iz savane.
Znači, požurit ćemo. Evo ga. Ovo vidite neobično drvo, vidite kako kad ga zasadimo kako ide cik-cak nekako. A ono je njegove daske, kada pretvorimo to u daske, to je nekako narančasto, meni je nekako ta baš lepa boja. Znači koliko imamo? 10. Ne vjerujem da će nam biti dosta, pa ću uzeti još 10. A to što ćemo na svaki verovatno čošak. Mislim ako budemo uzimali ovo drvo, ali ja mislim da ćemo ovo. Nisam baš sigurna, probat ćemo oba dva. Volim još dva, ali dobro. Joj, što mi beže ove životinje. Dobro, ne treba mi hrana. Sad ću da se vratim. I počet ćemo kuću. A možda ćemo to i drugoj epizodi, ne znam. Sam da pogledam gdje je enoga. Sad ću ja da pogledam oba dva načina kako ćemo, pa se vidi. Znači, evo, napravila sam kakva će nam biti kuća. Znači, mislim kolika će nam biti kuća. I ovo ovdje sam našla neki prostor. Mislim, ovu travu ću da sklonim. Znači, dva. To može samo dva, ali ćemo dodati naravno još jedan. Mislim, može do dva da dohvatimo ovaj. Joj, ne mogu se da objašnjavam. Mislim da će ovo drvo za vano imati dovoljno. Tu morati ponovo da idem da cijepam. Ali ja mislim da će biti dovoljno. Možda i tačno toliko. Evo. Još uzmemo drva. Znači, i podignemo još jedan. Znači, vjerovatno ćemo napraviti i drugi sprat. Ne znam, ali vjerovatno. Da ne bude onako obična kuća, mislim ja volim da nam bude ona lepa, da je ukrašavam i tako to. Znači, ostaje nam samo još dva reda. Tamo nam ostaje za plafon. A plafon
mislim, ne plafon, nego kada budemo radili onaj drugi splet, pa kad ga završimo, vidjet ćemo kakve ćemo stepenice. Možda ćemo uzeti od onog, ne znam, sad sam zaboravila kako se zove, ali dobro. Je pala noć, sad će, dobro. Neću se sponovati, ja mislim ovdje, bar se nadam. Znači sad uradimo plafon. Uradimo jedan. Znači, vidim da je pala noć, neću više da rizikujem. Znači, to bi bilo sve za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.